Karate reprezentacije Srbije osvojila je bronzanu medalju ekipnoj konkurenciji na Evropskom prvenstvu u Novom Sadu, pošto je juče u repesažu pobedila Azerbejdžan sa 3-0. U sastavu naše selekcije, pored Piroćanca Mijalkovića, bili su još i Bitević, Joksić, Cvrkota, Anterios, Jovanović i Brežančić. Druga bronzana medalja kroz repesaž pripala je Ukrajini, dok su zlato osvojili Turci, a srebro reprezentativci Španije. Evo utisaka našeg šampiona Uroša Mijalkovića dan posle šampionata. Imali smo, da kažem, možda i breme domaćih terena, da smo imali neku obavezu u tom meču za bronzanu medalju da dobimo veliki Azerbejdžan, koji je predvodio Rafa Lagaj, veliki, najveći svjetski borac ikada. Tako da smo ušli u taj meč onako poprilično samouvereni uprkos tome i znali smo da ćemo dobijemo. Iskreno, niko od nas ne očekivao da ćemo to da rešimo u tri table, tako da mogu da kažem da je najveća čast biti deo ove ekipe. Meni je ovo, da kažem, prvo ekipno takmičenje za reprezentaciju nakon, da kažem, kad sam malo sazreo kao borac, tako da mi jako veliko zadovoljstvo što sam uopšte selektiran za taj spisak i to je jednostavno čast biti među sedmorice najboljih. Slobodan Bitević, naš veliki šampion, Nikola Jovanović i Stefan Joksić su rešili Azerbejdžan, tako da ja kao četvrti nisam uopšte bio potreban da radim. Podsećamo da se Uroš Mijalković u pojedinačnoj konkurenciji plasirao među 8 najboljih u Evropi u svojoj kategoriji. Uz Novosađane u Spensu, za reprezentaciju Srbije navijalo i mnogo Piroćanaca. I pre svega bih se zahvalio Piroćancima, zato što, mislim, drago je meni što sam još uvek u svom matičnom klubu i jednostavno je to neopisivo zadovoljstvo da nisam menio klub već dugi niz godina, jako sam mogao, tako da tu veliku ulogu igra moj trener Nenad Đorđević i klub i podrška kluba koju imam i naravno, ono, mislim, porodica moja koja je bila tu i navijala, tako da sam jako srećen, čak i moj deda došao da gleda, što je jako interesantna stvar. Na 53. Evropskom šampionatu u Novom Sadu Srbija je osvojila 2 bronzane medalje. Pored naše reprezentacije ekipno učinio je to i Joksić u pojedinačnoj konkurenciji. Sa 2 osvojene bronzane medalje Srbija je po uspešnosti podelila 11. mesto sa reprezentacijama Mađarske i Rusije. 3 najuspešnije zemlje na ovom šampionatu bile su Španija, Turska i Italija.